Šta kažeš, Veko? Veka plava veštica, jel? Veca veštica plava, tačnije bela. Bela veštica, bravo. Bela. Koja donosi sreću, jel tako? Tako je. Da. I sreću i zaštitu i dobro raspoloženje i ove, što bi ovi moji dragi prijatelji, poznanici, drugari i ljudi gde stalno letujemo u poslednje vreme, bar 3-4 puta godišnje u Egiptu, ovaj, rekli smile, kad imaš najveći problem, smile i Veka, smile, tako da, ove, zato mi prije taj Egipt. Jeste, je li ima ovih dana nekih problema kod tebe, da kažemo? Pa nemam, zdravstveno podnosim kao i svi drugi ove promene vremena. Znači, imam tu osmicu na sredini koda, znači kosti. Malo mi boli, zaboli me malo vilica, pa me zaboli ovaj, kolena, ne znam šta mi je, pa onda naglo nešto skočim, kao potrčim, jer znaš, zabole mi ligamenti. Sve stvari koje su tipične sad za ovo vreme. Za ovo vreme sada, da. Ali ono hronično je to, da nešto je zlo, nema ga. Sve je dobro dok ti probleme ne stvaraju ovi iz elite, reality da, učesnici da, i ostali, da. Ili pojedine voditeljke ili tako dalje. Znači tako to... je, se. Ne mogu, ne. Ja, ovaj, prosto kad postanu negde me stisnu, onako, ovaj, koliko god da hoću kao da se isključim i stvarno ne pratim ono da sedem da gledam, ali nema šansi, ko kaže da ne može da ih ne prati i da vam ne iskaču iz svakog ćoška života, Instagrama, Facebooka i ostalih društvenih mreža, laže. Ove, prva kad dođem kući, evo sad kad budem došla kući, mislim, sve sam završila, pustim Dragana da ode na spavanje, pošto on ne može da smisli ni reality ni ništa. Ove, ja ga ispratim i znaš, pogledam da je ugasio svetlo i prebacim. Bravo, znači. Ne vredi, u krvi je. Bravo. Tako da li je radila nešto ili ovo, da li je slušala i tako dalje, upratim ih, uključim, izađem na Instagram za dobro jutro, izleti mi neki klip. Tako da, hteli, ne hteli je i u ostalom, zašto bih bežala? Ja sam 3 godine i nešto bila deo u ostalom reality sveta, 5 godina nisam, evo 6. Ovaj, i ne može, jednom kad isprobate taj jedan realni život, a u 4 zida sa ljudima koje ti nisi birao, nisi mogao da biraš, pod uslovima kak nisi mogao da biraš, ovaj, šta više, ja sam i počela moj reality život sa Farmom 4, znači, posle dolaziš u divljinu, a ja na 500 metara ispod farme imam inače vikendicu u Lisoviću i plac i tako dalje. I sad doživljavam Lisović iz jednog potpuno drugog ugla. Da, onda dolazim, pazi, kupamo se, ja sam zato i prihvatila da budem učesnik, jer sam dete rođena na beogradskom asfaltu, uvek toplo, uvek fino, bojler i tako dalje. A sad moraš u buretu da se kupaš. Jao, to je za mene bio izazov, da vidim kako ću ja to da izvedem. I to s proleća smo kretali, ove kako se okupati, još u hladno bilo, kako da ugrejemo vodu, pazi, ako ja nikad nisam potpalila vatru, naučila sam da palim vatru, ja koja nikad nisam, mislim, grejala vodu da bi se okupala, morala sam da naučim. Sve to za mene bio izazov, ja sam to doživala kao jednu veliku avanturu, međutim, taj ljudski moment koji ti doživiš i tamo, sećam se posle mesec dana da sam jednom od ovih reportera kad ulaze ono kao da nas intervjušu i sećam se, bio jedan divan momak Rala i nemam pojma da je on nestao, ne vidim ga uopšte u ovim reality krugovima. Ove, ja mu kažem, on je jedini znao od svih onih što su ulazili na farmu, ovaj, da me pita kako sam. I kažem, Vesna, kako ste? Ovaj, ja rekao, pa prvo ti kažem, nemam pojma kako sam, samo znam, sad sam ušla i nikad više. Nikad više neće da me prevare ni na koju foru. Sad su me uhvatili na sentimente. Što ja volim, prirodu, selo, volim da probam neobično. I ja rekao, nikad više, on umro dečko od smeha, kaže, tek smo vas otkrili. Jao, hit, znači. I tako i bi. Dala baba dinar da uđe u kolo, daje 5 da izađe, ne može kad ti ođeš. I tako da, ovaj, jedno veliko iskustvo, moramo da pratimo, zato što svi ti ljudi koji su unutra, koliko god da ima sad jako loših ljudi, jako loših, mislim, šta je loš čovjek? Loših igrača. Da, loših igrača, ali šta je pa meni kad kažem loših ljudi, leštine, meni su to najlošiji ljudi. Ljudi koji ne vole da imaju obavezu, a imaju prohteve, pa onda zovu neke fanove, pa čekaj bre, napravi bre ime da dostekneš. Upravo to, a imamo i one koji na silu hoće da budu u kadru, na silu hoće da se istaknu i tako dalje, ali ne može. E, to ja zovem lošim čovekom. Prvo, mi smo, kad smo pravili, formirali ovaj reality ovakom duhu i da zaživi, mi smo bre pravili kadrove, a ovi sada uskaču u kadrove i misle da glavna je stvar biti prva tema. Da, a čekaj, prva tema mora da se stvori.
Da. Ti moraš da napraviš tu prvu temu, a ne da ono da, da pošto poto, ja gledam šta se sad dešava, ali to je slika društva. Da, da. Svašta će uraditi za pare, za moć, za, za da se vodi da na nekom radnom mestu one dolaze na to radno mesto, u tom smislu loše ljude. Unutra lenština koliko hoćeš. A koja je najveća lenština trenutno u realitiju? Pa ima ih puno, joj puno. Znaš koja je meni najveća lenština? Ona koja ima već godina nakupljenih, nakupljenih godina kada je realiti u pitanju, znači jedan, ja sam bila deo realitija. Lepimića. Sad ću ti reći, pa Lepimića je leština, naravno da leština. Pazi, Lepimića, Ivan Marinković, pa svi koji su dugo unutra, razumeš, nije Gastos, iako ima dugo, doćemo i do Gastosa, on nije leština, ali mi je šok. Šta će unutra. Dobro. Ove devojčice, razumeš, ja, lepe bre, pametne, zgodne, razumeš, vidite bre, radite bre, deco bre, radite, pravite pare, iskoristite jednu sezonu. Dobro, Mijana je ušla ja unutra da se istakne kao pevačica. A, i šta se istakla, se sad u seksu se ističe i sa ludim ša. Pa daj, mislim, to su gluposti, to su meni lenštine. Znači, tražim bezbolan način da uđem na neki prostor da mi je lepo, em postajem poznata, em me slikaju, snimaju kameru, neko mi donese da je jedem, pijem, još dobijem neki honorar. Pa mislim, pa hoćeš lepše, ja hoćeš sam bio. Pa ja sam neko koja radi celog života. Najlakše pare, iako su jako teške, verujte mi, imate hiljada situacija koje dušmanu ne bi poželjala da proživi u tom realitiju, ali su mi najlakše pare koje sam ljudi stvorila u životu, to su pare od realitija, da, od učešća. Da. Još sam ja i lepe pare zaradila, jer ja nisam neko ko je pravio kazne. Moje jedine kazne, i to je ono već pred kraj, su bile kazne na Ivanu Marinković. Znači, ja koja nikad nisam imala kazne, znači, ono, ovo poslednje, ono i kad sam pobegla, ono iz realitija, zbog raznih nepravdi, kad sam videla koliko se forsiraju Nikogovići koji ne znaju bre da sastave rečenicu, ti ga vučeš tamo negde i vidiš iz aviona, da se tako stvaraju neke situacije, da ga praviš pobednik od njega. Razumeš, tu sam ja, ja sam pucala na te nepravde, ali i to je slika društva. Jeste, ali morate pitam nešto, Vesna, kad već pominješ Ivana, kako komentarišeš ovaj njihov razvod, Jelene i Ivana. Dakle, i, no, sad sam pričao i sa nekim tvojim kolegama, kažu to je sve igra, to su foliranti. Prvo, njima je život reality, ljudi, nemojte da zaboravite, ja sad opet, ja ću uvek biti u odbrani ljudi koji su realityju. I smatraću da samo mi koji smo bili učesnici, pa makar i 3 meseca staža, imamo pravo da uopšte bilo šta i kažemo, i komentarišemo, i sudimo, i tako dalje. Svi ostali su samo posmatrači nemi i ne priznajem ni jedan ni ničiji sud ko nije bio učesnik realitija. Znači, ne možeš dok ne obučeš moje cipele, stvarno ne možeš, mislim, da znaš kako se osjećam. Idemo dalje. Ivan Marinković i Jelena su par, kao i svi ove koje vidimo, susrećemo, koji su se upoznali u samom realitiju. Isto tako su bili i sad, da bi dotakla brak. Isto su tako bili proizvod realitija i Dejan i Dalila. A Dejan i Dalila su odmah po završetku te 5. sezone se i venčali i tako dalje. I rekli, i sami su izjavljivali, ne moram šta, ja sad, ja mogu samo da podsjetim one zaboravne, a mogu ove neupućene da obavestim. Oni su odradili to samo sa 2 svedoka i rekli jednostavno, naš život je u buduće reality, mi smo reality par, zato sam ih ja kasnije isprdala i prozivala, vi ste napravili brak da bi bili, da bi vam bilo lakše u reality worldu ili ti u životu realitija i od sad sebe vidite samo kao učesnike realitija. Da, da, da. E, tako su i Ivan i Jelena. Znači, oni su prošli, oni su se upoznali, oni su preživeli. Ja, zašto kažem, moje jedine kazne, to je bilo onaj period, znači, kada je ona radila jednu lepu stvar, a to je vaspitna, razumeš, ako ne može milom rečiju i silom, onda kreće silom, razumeš, da ga šamara, da ga izluđuje i tako dalje. Grebe i tako dalje, da, da, da. Tako je, da ga iscima, da ga probudi, da se skine sa alkohola i ostali stvari. E, kada je to već prelazilo, kada je to puštala produkcija, razumeš da to traje, da to narod vidi, a to jeste simbol kako skidati i narkomane, i alkoholičare, i tabletomane, i razne zavisnike o kocku i tako dalje, da je to bolan proces i da to traje, ljudi. E, vidite, ja sam to trpela, međutim, jedina, znači, stvar, evo, priznaje, mene su proglasili i proglašavaju večitom mamom igre i najvećim moralnim pobednikom svih realitija i tako dalje. Međutim, i mama igre je tu poklekla.
nisam mogla da izdržim psihički, jer smatra se koliko može psihički da izdrži ova psihološka igra, toliko se taj rang neko je pobedio, mislim, ko je pobedio, ko ima sreće, ko ima dobrog sponzora, kupio 500 kartice i zdravo doviđenja. Znači, ne to, nego koliko u igri ti možeš da izdržiš, da ti urlaju nad glavom, a da ti dalje držiš čas, ono, ili ti pričaš u kameru. Ja sam izdržala, znam da su mi rekli ovi iz mobinga Srbije, Crne Gore i Hrvatske, da sam izdržala 12 glasova, znači 12 njih ti ječi, breči, skače u tebe, a ja i dalje držim, što sam počela da pričam i tako dalje. I kaže, tebe ne može ništa dobori. E, ovo me oborilo, kada sam u jednom momentu, ona ga tuče tamo u lupa šamare, mi sedimo onako svi za stolom i čekamo da se završi, to i to traje, I ja sam samo u jednom momentu ustala i rekao, ja ovo više ne mogu. Meni je bio to veliki psihološki mobing, i samo sam izašla, kako sam ja ustala, ustalo je 14 ljudi. Ali njega to izgleda loži, Vesna. Ne, da, to ću sad doći, zaključak. Ja sam ustala, ustalo je 14 ljudi. Svi smo dobili kazne, svi po 300 evra i ja 800. Ja, što ja 800 kad je bilo ono na kraju, pa ono, gleda šta ti odbijaju. Pa ja sam vođa, kaže, ti si povukla, ti... Pa ja nikog nisam pozvala, ja sam samo ustala, ne mogu. I ustalo i drugi ljudi. I tako dalje, i tako šire. I sećam se sve što se dešavalo i razmišljala sam, Bože, kakav je to čovek. Prekidam emisiju i ja puknem, znaš, ono kad uveče posle live, ono, držimo emisiju, onako sedimo u vili, on namerno dođe nešto mekeće, brekeće, prolazi mi kroz kadar, jako, nemoj, i na kraju krenem, pojurim ga tamo do garderobera. To su momenti kad ti pukne film, kad ne razmišljaš, razumeš ni kako ćeš da reaguješ, i krenem i pljunem ga u lice, 6 puta ga pljunem u lice, i sećam se ovaj spaho stajao tu, i nađem neku micelarnu vodu i polivam ga, on mrtav, hladan. Ja shvatim, čekaj, ovaj čovek se prži, izgleda na to, da ga pluneš, da ga biješ, on je sadomazo, bre, on je sa mazohista, bre, čoveče, voli da ga maltretiraju. I onda, pogledaj, cela njegova ljubav sa Jelenom je bazirana na tome. Ja mogu da zamislim njihov seks. Seks Ivana Marinkovića i Jelene Ilić, pošto ga nikad nismo videli u vili, nisu, jer nemaju, nisu imali verovatno i ta pomagala ili sve to. On leži, onako raspet, a ona ga bičuje, šamara, pa se sagne, pa mu opali žvaku, pa ga onda grize za tu usku. Ja mogu, ja gledajući svu to, svu tu njihovu tuču, ja sam samo zamišljala scenu i to je razlog, light motiv, zašto on ju na kraju ženi obre. Verovatno je u tom privatnom što nije pod kamerama to doživeo, jer ne vidim drugi, ne vidim stvarno drugi razlog i tako dalje i tako šire, ali imao neki prekid, razumeš, i to su mu fetiš izgleda. Njihovo to pucanje i tako dalje, nije pucanje i taj razvod je napravljen. Pazi, oni nemaju deca, oni mogu se venčavaju ko Elizabeth Taylor i Richard Burton 3-4-5 puta, mislim, i tako dalje, i tako šire, nemaju zajedničko ništa stvoreno, znači nema taj ostavinski deo, razumeš, suđenja, tako da oni mogu da se venčavaju za potrebe realitija, razumeš, svaki čas, kapiraš. Da, jasno. Tako da sad nemaju temu, nema temu on, nema temu ona, a i nema potrebe, Ivan obožava Jelenu. Pitanje je gde je Jelena na mapi, to je emotivno i koliko sve to prija Jeleni, jer, pazi, Jelena je jedna neverovatna, ja nju strašno volim i poštujem, razumeš, ja čak nalazim i kod Ivana tako neke dobre crte, ali ona mi je bila onako enigma, razumeš, devojka bre je edukovana, bre završila i fakultet, prepametna, znam kad smo pričali o nekim stvarima dok smo bile zajedno u realitiju, jako načitana, poznaje svet muzike, književnosti, jako dobro, disciplinirana, inovana vežba, trenira, izvini, mnogo stvari i mnogo dobrih crta za respekt i pazi sad sa ovim i razvodom, pazi, ona je sad na tenderu, pazi, s polja gledaju mnogo jaki ljudi, ona će naći ovako sebi partnera, pa pazi, ja koja sam tetka u godinama, pa sad imam jednog milionera i jednog milijardera koji samo čekaju da kažem da. Da, razumeš? Pa sami si ona, pogleda je ko avion, čoveče, mlada, zgodna, u snazi, razumeš? Ali Ivan ima nešto što avioneri nemaju. Upravo to. Upravo to. Oni se tu negde nalaze i jedno drugom prijaju.
on njoj na jedan poseban način i mnogo mi je bilo drago i ono prošle godine kad su ono bili, negde smo se mimo išli u Hurgadi i tako mi je bilo drago što su otišli na to letovanje, da su samo da su se makli ovde iz ovih reality krugova, razumeš, i u to slobodno vreme. Tako da ja, ne znam. Ti misliš da je ovo sve fora i da će oni ponovo da se venčaju? Hajde da osvežimo, nije ovo fora, nije ovo samo zarad igre, znaš, ja kažem, imam potpuno drugačiji pristup i pogled i prosto na sva ta dešavanja. Da. Ovo je samo deo, hajde da vidimo kako bi to izgledalo i kad se rastavimo, bez da im iko da ideju ili light motiv kako i šta da hendlaju ovaj njihov status dok su tamo u eliti. Ivan se samo prepoznao, isto kao i sam Mića, lepi Mića, ne znam kako ga zovu sve, ali je Mića. Našli su se u tome i kao, eto, neko svoje radno mesto, da ga nazovemo. Da. Razumeš? A šta ih briga? Tako da, jedu, piju, za džabe, upravo dobijaju to, pari, imaju popularnost, upravo to. Toplo im tamo, baš ih briga, znači, tako njima je super. Ma ja Miću razumeš, ja sam u početku me nervirao i jao kako me nervirao. A kako Mićina žena izdržava da on toliko dugo bude? Pa nema to, jao, pa to kad se izrađaju deca, bre, tu nema ljubavi, bre, čoveče, mi smo kao bračni partneri, mu dođu kod cimeri, razumeš, mislim, i tako dalje. A drugo, verovatno, ima razumevanje o svoje supruge. Ja gledam, eto, moj Dragan ima jako puno razumevanja za svaki moj korak. Dobro, Mića svoju suprugu nikad nije prevario u realiti. Pa, realno ne. Da. Realno da mi znamo. Da. Ajda, jeste, zašto Sevap je živ čovek, čoveče. Živ čovek, lepe žene oko njega, pa mislim, možda se nešto i omaklo. Ali nema dokaza. Nema dokaza. Da. I tako da je Mića je sebe našao u toj profesiji, ali pazi, ostvaren kao roditelj, razumeš, i velika ćerka i mislim, otišao već svojim putem. A Ivan tu nije, Ivan je mlad, razumeš, ipak sad ovaj period kada bi trebao malo da upozna rođenu decu i da malo i sebe upozna, on samog sebe da upozna kao roditelj, ali u onom pravom, zdravom smislu, njega nema, on je opet unutra i mislim, i to su sad glupe priče i da nalazi opravdanja. Zato ih ja zovem reality lenštine. Razumeš, daj provedi bre malo i van toga, ne, on ni u niskom startu. Ja mogu da zamislim kako izgleda telefon, razumeš, i pozivi od glavnih producenata ovog projekta, razumeš, kada čim se spuste ono zavese i pravi plan za sledeću sezonu. Ja mogu da zamislim to proganjanje i ostalo, jer sam se uverila dok sam bila u Parovima, pa ono after, day after, pa mi pokaže, mislim, tadašnji direktorka i producentkinja, ono, 200.000 poziva od jedne osobe, molim vas, pa molim, i tako dalje, i tako šira. A čekaj, recimo, molite, kada spominjamo Ivana Marinkovića, Miljana Kulić je tu, mi sad imamo neko ko čini mi se drugu situaciju, upoznajemo neku novu Miljanu Kulić, ona je završila sada u nekoj, da li je to veza, šta je to, Vesno, u krevetu su svakako završile njih dve, Matea i Miljana. Ne znam da si to ispratila? To sam, da, videla sam sad. Jel miksi to prešla sad na žene? Batalila više Zolu ili ostalo? Ne, miksi je rob ljubavi, strasti, ono sekunda. Ja miksi znam kad je ušla tek u reality. Znaš, ja sve njih znam još dok su bile bebe u povojima. Tako je. Ali se sećam kad je počelo da je drma malo taj vrbopuci i malo bi ona da se mazi, češka. Jelena Golubovića je bila idol. Da. I jeste, prepoznala sam u njoj, zato što Jelena kakav god daje, razumeš, Jelena je jedna sedmica koja ne daje tako olako i jeftino ili prostački i svoju intimu. Znači, ti ljubavni činovi, seksualni činovi i tako dalje. Ja se sećam kad sam kogost ulazila na farmu u Peću, da mi je rečeno, nemoj slučajno da zna da je izašao u etar, da je probilo, razumeš, onaj seks sa čupom u štali. Pa da je, ona to ne bi preživala. Dobro, ona se opekla tad sa čupom i od tad više nikad ništa. Da, ma niko, da, nikad niko, razumeš. I Miljana i ona jeste bila u tom smislu uzor. Samo u tom smislu. I Miljana jeste bila stvarno jedno divno nevino stvorenje. Ja znam
tako. Ali je sećam i tog perioda kad je krenula invaziju na muškarce, zaskače se živi, neće niko s njom. Ma miksi šov. I ove, e onda, ali to je prirodno odrastanje jedne yes, cure, mislim, yes. Nema tu šta, mislim, sad pričamo realno. I slobodna je nekako. Tako, znači, ali ona... tad je bila istisnuta i devstvena i tako dalje. E onda ona gleda kako ove druge, hoću i ja, znaš. Mm-hmm. I tako da je miksi tu krenula u pohod i na kraju, ne znam ko je izvršio uticaj na Ivana i ajmo kao, ajde, Ivan će sve za igru, on će za reality sve. Bio I onda pijan. Je to tako, ma nije, aj bio pijan, ja krevet pored mog, razumeš, da. Mislim, i htjela, ne htjela, moram da ih čujem i vidim, razumeš. Mm-hmm. Ima, tu se dešavalo, bilo je tu više situacija, su da li je glumio, da li je on tu bio muška prostitutka u njihovoj vezi, a jeste čim primeš neki zadatak ili sugestiju nekog člana produkcije ili reportera mm-hmm. i tako dalje, ili nekog iz kuće, nevažno. Uglavnom, kad je Miksi Čekaj, hoćeš da kaži da Željko nije iz ljubavi na neki način nastao, nego da je to bila... Desilo se, da. Pa koja ljubav, kakve pa... Znaš šta je praviti dete iz ljubavi? Neka strast, ne, znam šta je, ali... Znaš, imaš namenski kad vodimo ljubav da bi napravili bebu. Znaš, imaš i takih veze je bilo u realitiju. Kad namenski vode ljubavi, onda bude razočarenje, ja opet nije. Svi kako komentariče sad ovo što je sa Mateom? Evo, sad dolazim, znači njen razvoj. I onda je ona ostala tu trudna i ja sam kasnije u nekom momentu pričala na slobodi, što bi rekla. Mm-hmm. Nismo bili u zatvorenom prostoru sa Marijom i kad me ona zamolila i njen gospodin, tata, Siniša. Da smanji malo taj napad na Miljanu i tako dalje, ali kad me normalno neko zamoli ili kaže za neku situaciju, onda ja stvarno imam ja hiljadu drugih predmeta svog interesovanja. Nije nikakav problem, razumeš, međutim kad krene neko da mi preti, onda sam još gora, Miki, još, a kad krene me ucenjuju, onda škorpija, bolje beži, misli, sklanje se, da se probudi totalno samo škorpijan u meni. I ništa, pita Mariju tada, ja rekao, dobro bre, Marija, mislim, beba, znaš u kakvom je stanju i psihološkom i bolesna, ima i šifru i tu vrstu bolesti koja će s godinama biti sve gore i gora, ne leči se, ne može ni da se zaustavi i tako dalje. A ona kaže, Vesna kaže, ta sam zanemela, u stvari ta iskrenost Marijina i ta briga majke, razumeš, to me paralisalo. I ona kaže, vidiš Vesna, mi ćemo jednog dana otići, i ja i Siniša, ubrati. Kaže, sestru ću svako na svoju stranu, a šta će moja Miljana? Kaže, ko će nju da pogleda, razumeš, ko će nju ovakvu da ženi? Jer ona je takva, što na um, to na drum. Uh-huh. Gledaj kad će da ustane na koju, u levu ili desnu nogu, u kom raspoloženju. Ko će bre to da trpi od muškaraca? Svi, 90% muškaraca juri ženu koja je tolerantna, koja zna kad treba da učuti, da se povuče, da ona njega razume, a ne on nju, razumeš, kao što Miksi očekuje od svojih partnera. I ona kaže, ko će nju da pogleda? Ovako će da ima detence, pa bar će da je obiđe, pa makar je tamo u bolnici. Kad je ona meni to rekla, ona je tu mene oduzela, ja koja sam baš majka lavica, mislim, meni sve dira i to ste i videli tamo u realitiju, ma sve možemo se hendlamo, put Petra kako su izgovorili, gotovo. Mamba kaki bre, pa ne daj Bože neko nešto da mi uredi detetu golim prstima, noktima, oči valjela. Jasno bre, pa kako da ne, majka je majka da se ne lažemo. Ma tako bre, kad je ona meni to rekla, ja sam se tu u stvari trgla i vratila na to fabričko podešavanje, prvenstveno čovek si, majka si i tako dalje. I onda sam to posmatrala i malo drugačije, imala i odnosi prema njoj i jeste. Malo se probudimo svi, zanesemo se u igri. Šta se dešava? Dešava se da ona u celoj toj priči, na tom putu tražeći ljubav, odnos i tako dalje, Miksi je ta koja je sve bez granica, razumeš? Mm-hmm. Desio se posle Zola, pa se dešava bebica, mislim, bebice, kao ovi reality brakovi, tako i on reality dečko bio po zadatku ili po dužnosti, neka i to je sve. Zašto? Pa i ovo je biznes. Da. Mislim, ili zanimanje, ajde tako da kažemo. Sve to prolazi Miksi i tako dalje, i šta se dešava? Ona ne može da se pomeri sa tim da nikad neće biti sa Zolom ili upravo sa tim, ne može da se pomeri sa situacijom koja je svesna njena majka.
Kapiraš? I ona kad dođe na tu raskrsnicu da treba da se kaže da, ili da je neko ženi zbog nje kao nje, ili da ovaj prave bebu, razumeš, i da podiže kao sam normalan drugi svet, ili ono, u većini, ovaj, tu je blok, tu se završava sve. Šta se dešava unutra? Vi sada nemate nekoga ko bi sa njom bio u intimnom odnosu. A Miksi je takva, njoj samo reci da joj se dopadaš, ili ja, Miksi, što si lepa, mogli bi nas dvoje gotovo, mislim, ona odmah iskače i sve. Jer ona je sad u toj fazi i prepušta se svojim strastima, čoveče. Ma Miksi, to ne šnjivi, bre, 5%, bre, čoveče. Ja kažem, meni bi sad trebao stvarno da vidim tog muškarca koji ima čuku, bre, koji ima čuku i da kažemo po narodski muda, da kaže Miljani, baš si dobra riba, šta biti ovo, ono, ja. Čovjek sebi popisao. Ko to može popisao. Da izdrži, bre, čovjek? Pa ne, može, ma kakim, bre. I sad, što se... Ovaj ne, ne, pa mogo je to, Zoki, je to mogo, da, da, mogo je. Ne razumeš, pa naši se, bre, čoveče, pa šta ti je? Ja sam na kraju, ja sam se često pitala, bre, ono, za ovog cara. Ali, izvini, molim te, evo, našla se i Matea. E, da, i ovaj, i sada, kažem ti, evo, došli smo do te Matea. Izvini, kad si rekla, koliko ima mora da kaže, evo, Matea je ipak hrabra. Kako ne? Pa kad, pa svako je danas hrabar koji sme... Ljudi, osmica, šta radi od nas? Od hrabrih ljudi i ovaj, postojenih ljudi koji žele sutra da imaju svoj put. Mm-hmm. Ovo je sad vreme, kad kažem, čekaj bre, ono što ja pričam stalno, što sam stalno bila i u sukobu sa ljudima, znaš, kad me čuju što ja podržavam gej lobby, što ja kapiram sve predstavnike i pripadnike LGBT-a, ne samo zato što sam ja putovala svetom pa su uverila to, ne, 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 nego baš zato što sam ja duhovan čovek. Nisam materijal, nego duhovan. Da, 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 da. Meni je sreća mog deteta, mog prijatelja, mog brata, moje sestre, broj jedan. Tako. Sve će drugo biti. Tačno, tačno, bravo. Biće i para, biće i posla, biće i svega, biće i partnera, partnerki, ali nas neće biti, ili doći ćemo neke godine i kažem, Bože, dok sam ja držio pravac, ispunjavao mamama, tatama, babama, tetkama, šta bi oni voleli, trebaš ovo, trebaš ono, moraš ono, kad će dete, kad će ženitba. Meni je drago što je više izlazimo iz tog prošlog doba. Napokon ljudi shvataju da je broj jedan biti srećan. Ja sam, bre, mom sinu, jedno, pitajte ga, bre, sa 13 godina rekla, bre, sine, 13, 14, koliko je bio. Majka, samo od tebe očekuje, hoću nikada te, ne želim da te vidim namrštenog, ne želim da te vidim, da te ljubav mori, da te neko psihički, fizički, mentalno, seksualno zlostavlja, prinuđava, tera. Samo hoću da si mi srećan. Da. Majka će sve prihvatiti, da li ćemo imati mušku snajku, žensku snajku, ko, on kaže, evo bre, volim žene. Ma nije bitno, bre, ma nije bitno, hoću da si mi srećan. Da, da. Hoću da si mi srećan. I ovaj, i njegov izbor, njegova stvar. Jeste, tačno. A hoću da imamo mir u kući, tačno. Neću da mi ta njegova partnerka, razumeš, da ga odvlači, da nam prekidaju konce. Mm-hmm. A upravo se to dešava i zašto to sad eskalira? Zašto puca ovoliko brakova, ovoliko veza? Jer je 90% njih stvoreno baš na bazi šta će da kaže mama, šta će kaže komšija. Mm-hmm. Trebalo bi, ja sam akademski građan, mora partnerka da bude akademski građan. Kako to doktor i medicinska sestra? Ono najviše tu veza ima. Da. Ne ide, to mora statusno da bude, znate. Da. Ovaj iz ove kuće, ovaj iz one kuće, ovaj, ajde, kad ćeš sin jedinac sa tri sestre, kad ćeš da se ženiš, a onda taj sin jedinac dođe kod mene, pa plače, jer je čist gej, jer je čist gej, i ima dečka, umiru jedno za drugim, ali ubi ih sredina, dok oni moraju da ispune nešto. I čovjek, mislim, dođe i kao šta da radim, razumeš, seče venu zbog ljubavnih problema, jer ne mogu, ovaj stisnut u svom okruženju, ovaj u ovom, ovaj se i razveo od ove žene i oslobodio se, međutim, ovaj dečko ne može da prebrodi kako sa majkom da reši. Da. I ušao je u tabletomane. Ušao u tu fazu. E, to je ono, ljudi, što vam kažem. Nezadovoljstva, nesreće, bolesti, svašta, ama bre. Pustite, sam ti dala život, to ne znači trebam da ti upravljam životom, bre. Mm-hmm. Pustite svoju decu da biraju svoj put. Miljana, to što ima nedostatak ljubavi, pažnje, seksa, ona je prepuna, bre, ona je, bre, još na sve to južnjakinje, bre, to vrela krv, bre, čoveč, to je sve ljubav, emocija, seks, to drma ne staje. I naravno, a kad nema, ona bi volela da ona ima nekog zolu ili nekog kako oni kažu,
kako kažu tamo iz Zolinog kraja, joj, ima jedan termin, setiću se, ona bi volala takvog da ima, a kad nema, Miki, ajde da se, to ti je ono pomoć prijatelja. Da, da, da. Ja to bukvalno tako vidim. Ja ne vidim da čak ni one jedna prema drugoj, možda se ne doživljavaju ni da su žene, žene sa ženom ili šta je, znam, isto polno, nego to ti je ono, ma daj da ti izmazim, ma daj da te napali, daj ti mene, daj da se odradimo, daj da jedna drugoj pružimo ono kad već nemamo, razumeš, to ti je, kod da su otišli da kupe vibrator, razumeš, razumeš, i onda meni nekad kažu, zašto ne volim lezbike, ne, ne volim, nego i totalno ne kapiram, razumeš, a muškarcu uvek, uvek nekako povlađujem, pa to su uvek nešto desu, ima neka akcija, neko nekome tu, i to je taj seks, razumeš, što će žene, ako ne kupe neki vibrator ili nešto, nema ništa je. I onda opet dolazimo na to da ne može ništa bez dobrog palamara. Deco, bešte tamo od ekrana. Ali jest tako. Pa jest. Ne znam samo njih dve kako su rešile. Možda za ovaj prvi okušaj je prošlo. Prošlo se pipkaju, maze, ne znam šta rade, ali vidjet ćemo u nastavku, vidjet ćemo. Viš, Miksi ide, vuče flašu, jel? Ili kobasicu, ja ne znam šta. Kako će to ovako? Hrvim uslovima, stvarno ne znam kako će to. Ja ne znam, ti si šal. Možda će Marija da donese iz Niša, jel? Ja, Bože, jadna Marija, jadna Marija. Ne možda Marija dođe, uđe, da joj donese neko pomagalo njoj i Mateji. Jo, Bože, znači ti smatraš da je to pomoć prijatelja? To je pomoć prijatelja. Pomoć prijatelja da se eto tako malo izmazimo, da su malo, no. To je umjesto masturbacije, razumeš, nešto to dođe. Malo pipe, malo... Bože, ima li neko srećenu ljubavi uopšte tamo? Ma nema, bre, de, koji? Niko? Mi ono ša, ništa? Ma ništa, bre, kako. E, ali znaš ko mi je čudan jako? Kadro. A što ti je čudan? Pa nešto mi je specifičan. Znaš, nešto nisam primetio da je bacio oko na neku učesnicu, da se on sa nekim nešto muva. Pa on je uvek hladan, on je i tamo u Karolina. Jako je hladan, da. On je uvek tu rezervisan. Dobro, tamo je imao opet i Izabelu, sa njom je bio nešto malo. Ma Izabela imala njega, mislim, Izabela je njega pokretala. Ja Kadra mnogo volim, i znaš da sam ja njega ovaj branila i tamo. Ne, on je vrlo onako, drži se, pristojan. Ali, neće, taj nema šansi, ja ne znam ni sa Izabelom kako je radio kao ljubavnu priču, jer dečko je toliko konzervativan i toliko je istrajan u tome da on to javno šta god bilo. I svidjela je njegovo učešće u Zvezdama Grande, izvini, kada je posao sa žirijem, da, i to. Kako ti to čini? Pa dobro, tu je malo proradio taj i ego, i inat, i znaš, i prkos, i znaš, i onda ja ne volim, ja sam, meni se kosta digla na glavi kad sam videla svađu Kadro i Gastos, mislim, Gastos, moj reality sin, Kadro, dragi lik, kad čuh one reči, majku, jedan drugom, kako, moj sin, onako, ironično, sarkastično, pa mu ga zavuča, a Kadro, pa direktno, nije mi to Kadro, onaj moj, onaj, što sam skakala, branila, dečko, nemoj, da mi na njega skačete, zar ti sa pola vile, Bože, zbog Kadre, braneći Kadru. Međutim, ovo ti je sudar Titanika, znaš? I Titanika u kom smislu? U onome do sada što su oni pokazali, da li oni zaista to jesu i da li oni jesu Titanici ili su samo mali ribarski brodići, to ćemo da vidimo sad u nastavku. Bravo. Razumeš, tako da... E, kad si Gastu zapomenula, izvini, reci mi, molim te, uopšte taj odnos sa Anđelom, ja nisam, mislim, ja znam da je on zavodnik i da je on uporan i da je šmeker i da sve to hoće, ali nekako nisam očekivao da će baš toliko da se trudi oko Anđele, koja... Ono je njemu životno jedno veliko iskušenje i bit će tu raznih, bit će tu i božijih i đavoljih iskušenja, ali... mnogo je tužan, mnogo je razočaran. On je razočaran i otišao na taj Tajland. U mnogo što šte i mnogo koga. Tamo se tek do kraja čuo se razočarenje. Ušao je na poligon. Znaš, kad kažu, ja moram to tebi da kažem, ja ovde uvek to zaboravim, znaš, ja me to najviše iritira, pa čak i eto moj sin kad kaže, reality sin. Ušao sam zbog para. Ja i kad ih čujem, kad mi to kaže, ušao sam zbog para, dođe mi da polupam i onaj ekran i sve, jer sam ja bila sa njima. Da. To je laž, prva i ortodoksna. Svi do jednog koji uđu unutra, vole kameru.
naročito kada su anonimusi, mladi i kad jako im je to bitno da postanu poznati. Da, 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 razumeš? Da, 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 mi to imamo Balkanci, ne mogu da kažem samo Srbijanci, nego Boga mi i Bosanci, Crnogorci i Hrvati, i svi to imamo. Wanna be famous. Da, razumeš? Da. Svi vole da su nešto bitni, da su ovo ono, a posle, zašto kažem, sigurno je to broj jedan ulaska, kako se pomera, pričaju se, potrefi da im se posreći, pa postanu deo neke teme, a onda gaze, vidiš da su sad svi opterećeni, budu prva tema. Da, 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 jesi primetila to? Kako su to, kako to onda ima veze sa parama? A gde je tu ona priča o parama? Da, tako da ja to znam, njima, da. Ja to znam još onda kad sam bila i kad sam rekla koga bre vi forte tu ušla zbog para. Čekaj, ali Anđelu smo upoznali prvo, kad je ušla prvi put u reality kao jednu osobu, pa onda sa Zvezdanom je bila potpuno druga. Pa hoće ruši sve, to će se tuži, hoće tuži Pink, hoće tuži ovo, hoće se ubije, samo ubije. I gle, Anđelica uđe opet. 5-9-9, mislim, a petica, i još uživa, maco, i još drži ono držanje, ja koje trebam, pa nemam to držanje, moram da vežbam, da gledam Anđelu. Ovaj, možda u te deci nešto se nauči lepo. Ovaj, dobro je ona cura, razumeš, ona ima samo tešku emotivnu crtu i emotivan život i mnogo gadno. Čudimo je da su joj roditelji pustili da uđe ponovo u reality posle onog iskustva sa Zvezdanom i onog haosa koji je bio. Pa znaš šta, verovatno ima mnogo veći udar oni koji osuđuju napolju. Su rekli, uđi unutra i dajemo ti blagoslov da uđeš unutra i da dopričaš svoje priče. Da, da. Kapiraš. Nisu srećni, nijedan roditelj nije srećen kada mu dete uđe, to znam da je provereno poslednjih 7-8 godina, da je moje dete deo realitija. Šta ti je, pa moj sin, znaš kad je bio upoznano, nemoj majko, ljubim te. Sve si lepo, dobro prošla, ljubim te, nisi me obrukala, ljubim te, nemoj slučajno, snaja isto, svi moji, nemoj, molim te, Vesna, razumeš? Da, da. Ne mogu, bolno je to našima, kad gledaju kod kuće, razumeš, mojima je bilo bolno zato što dođe neki mladi, neki klinos, juče se ispiluju i kaže, šta ti, babo jedna, šta ti, znaš, debela krmača, šta ti ovo, ono, ja gledam, bože, bože, mogla sam da ga rodim, bre, čoveče. Mislim se, dete, kad sam ja radila, gradila, zidala, menjala automobile, nosila dijamante po rukama, što je Rolex, evo, taj Rolex bio smešan zato što smo mi nosili. Da, da, i koje da, da, satove da. Optočene sa dijamantima. Ja to isto nosila, mislim, moje društvo, moje ekipe. Život koji sam prošla, prošla sve te i dođe ti ovaj, ma nije izašao dalje od Pržogrnca, razumeš, ili možda Sremčice, neke okoline, razumeš, čak ni u grad, ne znaš da li je prošao, što je Đusi napravio svoje vremenu pravu pesmu, kako je u Švici, ma foje u Švici. A ko to kaže, neko ko nije ni došao do Švice. Da, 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 da. I onda to moji nisu mogli da podnesu, znaš, kad moj dragan kaže, bože, koliko si ti priznata, poznata u tim nekim i trgovačkim krugovima i nekim bitnim krugovima po Italiji, Švajcarskoj i tako dalje, ti si sebi dopustila luksus da uđeš, da ti tamo neki klinci da te psuju, da te omalovažavaju, pa kaki pa... Ali zato si postala mama igre. Pa da. Zato da. Si dobila novu titulu. Ma ne, titulu. Ja gurala, pa nema veze, ovi moji. Hoćeš, nećeš, ja odo. Ti si, nisam ti ja si postala mama igre još kad si se udala za zmaja od šipova i kad je krenula. Da. Ali pazi, i to je sve bre bilo prirodno. Ja to nikad neću zaboraviti kad su oni mene ubedili da uđem, ajde da uđem. Ovaj... Meni je žao što sam tad razočarala i Milicu Mitrović i Željka mojim prelaskom, ulaskom, a stvarno nisam znala i stvarno sam bila izigrana i prevarena jer sam potpisala ugovor za Maldive, trebala sam ono da uđem na mesec dana, ono letnja, ona varijanta. Da, da, da. Kad oni, Miki, neće da me ipak troše, kao čuvaju me za jesu, neću, reku u parove. I tražila sam da se pocepa ugovor, ma kaki, i ja ti, eto, uđi, gotovo. I pitaju oni mene i kaže za koga da te udajemo, odmah, ne znam kome sam ja to toliko bila bitna i slatka i ovaj, odmah 20. dana, sećaš se, bila nam svadba. Odmah hoće da me udaju. Za koga bre da me, i kaže, za koga ćeš da te udamo, kog tražimo mladoženju. Ja rekao, vidi, bila sam udata za Lalu, a sad doću nekog krajišnika. Hoću malo ono po tatinoj liniji, razumeš? E, jednog stamenog krajišnika, kad oni, pa evo zmaj. Zmaj. Evo zmaj. I tako je to krenulo, ali pazi, to je iskreno, spontano, prirodno. A ja, e, to je ono, kad si neobavešten, neinformisan, nisi gledao, nisi pratio sve na Blicu, nekad vidiš. E, to je bio moj slučaj, nisam pratila ove parove tri. Nisam ja videla ko je zmaj. Da, da, da. Nije on bio sinonim, ono što ja znam iz spoljnog sveta. I tamo kad sam išla po Banja Luci, čovek koji je stočar, a ja volim domaćine, ja volim ljude koji imaju stoku domaćinstva, njive, vinograde. Pa ja sam naslednica, imam koliko pod vinogradima i šumom i tako dalje. I zemlja. Ovaj, ja volim takve, razumeš? O, pa još kad sam čula, viš kakav je on, kako je
snažan, on može da podigne i bika. Ja, kućeš bolje, čoveče. I hoću ja zmaja. A ne gledajući uopšte realno, bre. Da. Spilja reala od tog nečega kada on uleti u neki mod, a kako i ne bi kad je gorštak. Ali razumeš? I nisi htjela da mu daš prve bračne noći. Ne. Prve bračne noći nisi htjela. Ne. Jao, čoveče. Da sam ja videla da trebalo je vi da budete u mojoj koži. Da, da. Sve to bila zabava miliona. Kažu mi, ovi koji rade čifovi gore, razumeš kad se sve to završilo, kaže, mi smo tad ubili sa piplometrom, kad pričamo stalno o šveru i piplometru. I kaže mi ovaj tadašnji čif, razumeš, ovaj Jasmin je bio. I kaže meni, Jasmin, moja cico, 51 šer nam je bio. Kaže, da li znaš što se nije desalo na istoriji i hepio, nego nije jedne televizije, a da nije, mislim, državni kanal po utakmici i to. Ne, nego obično ovako neki problem, pa to se nije desalo u istoriji. Meni Bora Drljača pokojni dolazi i kaže, Pećarušo, kaže, dva telefona imam, kaže, su samo zvone. I kaže, ovi, jel se to stvarno Vesna Udeze Zmaja, ovi drugi kaže, ma to je igre, tako. 550 poziva koji viška su čuli da dolazi. Šta se dešava oko 6 sati popolje? Ja se igrala. Jer ako on se igra, znaš? Da. Pa još ja, oni moji gafovi, ja to volim često i da okačim kad ja njemu pričam, ajde Zmajče, nisi mogao da me podigneš kao preko praga da me prenese. Ajde bre, moraš da ojačaš. Ti si nekad mogao i bika od 150 kila da podigneš, a ne možeš mene sa 100. Da. Razumeš? I to je narod voleo što sam ja surovo, realno ispredam se i na svoj račun. Razumeš? Da. Kad sam mogla da biram kako hoću venčanicu, mogla sam i da bude prošireno, baš zato što sam punačka. Da. Ne, ja sam tražila da bude da kipi na meni. Aha. Pa to smo naše žene, bre. Pa to da kipi, da se preliva, ko slonica u staklarskoj radnji. Ali pazi, ja učestvujem, ja sam tako je, trebam da napravim kadar. Zato ja kažem razlike između nas, realnih igrača i ovih sada. Oni, ne, ja, onda budem, ja odbrzo skidaj tih 550 grama. Ajde, brzo kod doktora. Slobodno imaš 2 meseca, ne znam bre šta, znači otići na more ili duživati, opuzeti, ne bre, nego ajmo botoks, ajmo krenje, one lepe ko anđeli, ne bre, unakazi, evo ti ova Aneli, kako zove, unakazi se, ja ne znam što je trebalo, oni ono botoksiranje, lepa devojka bila, lepa lica, lepe crte, što je to trebalo, nego videla žaba da se konji potkivaju, pa i ona digla nogu, ja jedino to mogu tome da pripišem, ja ne verujem da ih neko prisiljava i tera, nikada zbri niko ništa ni tera. I tako i mi ja iz Majče, mi sve prirodno, razumeš, ja žena iz naroda, ima me, Bogu hvala, mašala, što bi rekli, pune ruke zadovoljstva. I došlo 6 sati, vidim ja, ukoči se Zmaj. Ukoči se Miki, znaš, i ono, ja gledam šta mu bi, odjednom više neće da se zeza. Još ja on kao dobace tamo gleda neke pevačice i rekao, no, to nema, to je prošlo, što si gledao, nema da bereš sreće u tuđu bašću. Ne, aj vi žene, nema da berete sreće u moju baštu. Ne, biće frke, biće rata i bez Jasela Arafata. I to tako ide sve do te čuvene tajne sobe. Ja onda shvatim da se on ukočio, a on je zaista ljudi, ja ne znam koga je to napalio, da li gospodin Milomir Marić ili ne znam koga je napalio, biće, uštekaćeš ti Zmajče, razumeš ovo on. Dok sam ja došla do tajne sobe i ne znam, izgubi mi se mladoženje, ja ulazim, on sve skinuo, čoveče, on u gaćama, u majici, on već spreman. Ju, rekao, šta radiš to bre? A da pijemo vino, a pazi mene, jao. Ja i dalje po nekom svom scenariju, razumeš? To ono kao prva svadbena noć, pa pijemo vino, pa jedemo jagode, pa mi ono otkopča, pa da mi kao ono, kao raspari, kao haljenicu, razumeš? Imala sam ja ispod bodu. Da. Ovo, jel, nema veze, mislim, ima neke drame. Jasno. Ma kak, i on zaskočio, Miki, kako lud, pa na mene, rekao, beži bre, budalo bre, čekaj malo romantike. I ne bre, on skače. Joj, kad sam ga šinula 2-3 puta po mudima, čoveče, kad ulete i obezbeđenje, pa 4 puta uletelo obezbeđenje. Šta vam je? Sad ne znam. Opasna si ti, ko Jelena Ilić, umeš i ti, Miki, da, ono. Da. Ne može to tek tako, razumeš? Da. Razumeš? Nije, nećemo da pričamo dublje o tome, mogli bi satima, ali šta hoću da kažem, mislim, to je bilo tako. A ona devojka što je ušla tada u reality, što je spavala sa Zmajem, ona je bila plaćena. Jeste, ali vidi da ti kažem, posle 7 dana devojka je trebalo doleti napolje, jer jednostavno ona je sama drugi dan rekla, kad je njega videla pa ocenila i to, koliko god da je bila plaćena, a jeste bila plaćena, nije mogla.
jednostavno. Znaš, to su ti ono kad kažu, imali su oni seks? Samo malo. Svi bi oni sve za pare, razumeš. Kad kažu ljudi, zato kažem, nije njima uopšte taj light motiv, razumeš, para, nego slika, kamere, da budu poznati, da budu u kadru, da budu nešto jako bitni. I naravno, daj što daš, mislim, i parice. E, tako i ona. Ona je ušla misleći da može to da odradi, taj zadatak. Međutim, kad je ona to videla, uplašila se. Znaš, mnogi kad gledaju ovako, kao, evo, kad bi ja ušla unutra. Da. Slušam je razne komentare. A onda baš ti koji su najviše ušli, ono, pa sećaš se, zelim si. Sećam se. Kad uđu unutra, male mace. Da. I to neki čak i urlaju, mi ih pustimo, nakon, ajde, nek se odzurla, i onda ga sačekamo pred zoru ili sutradan. Pa kaki, mada prođe dejstvo alkohola, znaš, ili ne znam šta popiju, sedative da se smire, ili da se okuraže i to, ma kaki. Tako koliko puta, koliko je njih grebalo na vratima. Da. Bežimo odavde. Pa evo ti ga Šako i preskače. Pa on stalno preskače i stalno se vraća i mislim da je. Ali sva ti pitam, Vesna, ta devojka koja je ušla tada u parove, ona je spavala sa zmajem. Ne, ona ne bi nikad spavala da ja nisam ubedila. Aha. Razumeš? Sad ću da odgovaram još za podvođenje. Ali bilo je tako. Šta ću ja? Čekaj, ti si, kako si ubedila? Pa ništa, prođe ta prva nedelja, oni joj kao daju šansu, došao taj neki njen prijatelj, valjda što je razgovarao, pregovarao, ne znam s kim je razgovarao ili obećavao. Jeste, u pravu si ti, ona je ostala duže nego što je trebalo. Tako je. Ljudi, znaš kad kažu produkcija ovo, produkcija ono, produkcija sve osmišljava, drž, gazi, uništi produkciju i tako dalje, ne shvataju da sami ljudi dolaze i sami se nude. Nude čak i šta bi i kako bi, da produkcije čak i mnoge bre obuzdava i ne puštaju. Razumeš da odrede neke stvari, razumeš koje bi bila katastrofa kad bi izašao u eter. A u stvari sve smo to mi. I sve smo to, ima takvih puta 20-30 još u narodu minimum, ako ne i 2000. Tako da i oni su se nudili, eto, zadovoljit ćemo zmaja, razumeš, i njegov hormonalni sistem. I ova devojka prolazi već i druga nedelja, ja nikad neću zaboraviti tu noć, mi sedimo u dvorištu, pričamo ja, ona, i ja sam imala kiselina, Gastus recimo nije voleo te Seven Days ljude i učesnike, a ja sam volela, znaš, mislim, uvek mi je interesuo šta te povelo da dođeš, da se prijeviš, po čemu misliš da si ti drugačiji, šta je to što bi ostvario i tako dalje. I pričala sam ja sa njom i ona kaže, Bože, kako mi je lepo ovde sa vama, ja bi ostala, ali jedine je uslova, ja ga nisam ispunila prvi put, pošto ne bi ispunila? Po šta ćeš, diješ tamo neke budale da te kreše napolju, razumeš? Šta ovo naš zmajček, razumeš? Napravit ćeš jedno humano delo. Da. Čoveč, on srećan, zadovoljan. Ti onako, mislim, shvatila sam da je devojka bila jako povređena u psihičkom smislu od nekoga, pa je zato i pristala na te kombinacije i dogovore. I Miki, da ti skratim priču, uglavnom, ona kaže, ja joj pričam, objašnjam zašto treba, i ona kaže, ajde, hoću. I ja ti, Zele, otrčim, jebote, znaš, ako pun gaz do sobe, budim zmaja. To već bilo jutro, gotovo. Sljedeći dan taj je bilo već i nominacije za izbacivanje i to. Da. I ja ga budim, ajde, zmeč, ustaj. Kaže, šta je bilo? Ja rekao, mala je rekla da. Ajde, rekao, nemoj da me brukaš, idi tamo u kupatilo, otuširaj se i tako dalje. I on stvarno skoči, razumeš. I ovi ga zvali, kaže, zmaj, mi pratili razgovor Vesne i ovo, ono, i svoje stvarno mala hoće. I oni su otišli, stvarno, da skratim priču, u tajnu sobu, imali su seks ili tjug, generalno su vodili ljubav. I znam da je ona izašla, da je ona bila u šoku, ali prijatnom šoku. I ona meni, ja kažem, sad meni glupo, znam sve kamere na nama, a sad bi ja i ljudski pitala, razumeš? Da, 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 da. Meni je jako bilo i to ljudski, i zbog njega i zbog nje. Da. I ja rekao i, a ono u šoku. Ja, pa on uopšte nije takav, kako sam ga ja zamišljala. A rekao, izvini, kako si ga zamišljala, kakav jeste? Pa on je tako nežan, pa on je tako romantičan, pa on je taka maza. Pa ja sam zamišljala tu, znaš ono kako ga vide, kad tamo urla, dreći, kida. Ne, on je tako kao maca mala, pa se je mazio. Drugo, nema to što pričaju, znaš.
normalan čovek, bre, normalan palamar, možda, šta, zavisi šta je njoj normalno, da. Ali ovaj, ali kaže, u granicama je normale. Da, da, da. Razumeš? Kaže, u granicama je normale, ovaj, još se nije grub i kaže, ja, Vesna, meni prijalo. Ja ovako, učinila sam divno delo, njoj lepo, njemu lepo, super. Međutim, mala je ipak ispala, znaš. Da, ona je odmah nakon toga ispala posle, da, da, da. Jer verovatno je možda bila tu priča, znaš, možda kad je prošao taj neki zanos i sve, a kad je bilo priča, možda bi ona ušla duže s njim u vezu, pa da tu bude opušteno, da vode život, da, razumeš, da, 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 pa kad dođe moment i da se, da vode ljubav i tako dalje, da imaju seks, možda je ona tu negde imala ipak prekid, ipak je on dosta stariji od nje, ipak je, znaš, imaš devojke koliko god da su slobodni, možda u tom nekom spoljnom životu imaju sve i svašta i svakake pacijente, razumeš, ipak kada, ako bi sebi partnera, razumeš, ipak bi išla u toj nekoj granici, jasno, jasno, razumeš, godišnjoj ili generacijskoj, svema ako prosto imaju taj fetiš kona Milijana i što je imala, jest, to, voli Milijana matorce, je baš imala, da, sa velikom razlikom, razumeš, i tako, i sad ovo, ne znam šta se dešava, ja ne vidim ovde ni jednu normalnu vezu. Pazi, Gastos i Anđela mogu da budu jako dobra životna priča. Znaš, ja i gledam onako sa strane, znaš, gledam dobre osobine koje ima Anđela i gledam Gastosa sad ovako, Gastosa, to je onaj pravi Gastos, onaj koji i voli da skuva, voli da ugodi, razumeš, nije on papučar, jer ako smo ga ranije stalno sprdali i zezali, razumeš da je u vezi, da, da, ali on, da, da, je takav, on hoće svoje partnerke da ugodi, on hoće, pričamo kad je partnerka, drugo, on je jako posesivan i ljubomoran. Vi u spodnom svetu, znaš, kad će neko da vidi, razumeš, i da upozna tu njegovu koju on ima u privatnom životu. Da, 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 da. A ne, on privatnost čuva, i te kako. Tako da, fantastično se uklapaju, drugo, čudan mi, bre, malo, malo, bre, priča. Sve, bre, naginje nekako, kao da je zreo. On ima potrebu da se ženi, razumeš, i da je zreo, ono, u smislu da se s nekim kući, iz kući. Jer ja ovako Gastosa ne znam. Razumeš da on ovakav ima pristup, da je ovoliko uporan, njega to i pali, ta njena distanc, razumeš, toplo-hladno, tako je. Voli takav tip devojke, opisom je to. A drugo, sad ću ja tebi da kažem kao reality mama, znaš, mislim, ja bi je ženila da sam na njegovom mestu, ako hoće da se ženi. Jer, pazi, dobra je prilika, iz dobre kuće, bogata naslednica, imaju dobar posao. Crnogorka. Crnogorka, ima stav, ima držanje, dobra porodica, zaista, obratila sam pažnju. To što je malo više od njega nije problem. Ma nema veze, šta, nosit će ravno, šta? Da. Nosit će. Ej, noge, ja znam koje su hodale na štiklama, pa su sišle na ravno. Da, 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 da. Drugo ima smisla, razumeš, on, pazi, on tu može da bude dobar zet, kapiraš, dobar šumadinac, razumeš, koji stvarno lepo kuva, koji je pažljiv, mogu da razviju, eto, ne samo izdavanje tih soba, apartmana, ne znam šta to njene imaju dole, može da se razvije jedan dobra Gastos kuhinja, da, sa, da, lepim dijelima, da, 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 on je tu fantastičan, i da se servira i da ukrasi ono sa crnogorskom, da, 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 pršutom, pa sirići, pa ovo, pa ono, i jao, kako to može, mogu ja da mu savete neke dam, razumeš, i tako, ona je lijepa, fina, razumeš, motivisaći i nju, otvore i salon, i restoran, i sve živ mogu da pokrenu tu biznis, boli glava da cveta tokom sezone. Pa nisu u sezoni, imaju, on ima stan, ovdje su u Beogradu, pa i tokom sezone. Znači, oni bi, ona lepa, on lep, da sklapaju sad ružna reč, ali eto da dobiju jedno, dvoje detenceta i to je to. Sad, kako će se terati, razumeš, pošto je ona ljubomorna i posesivna i teška u ljubavi, razumeš, onda će to, znaš, i ljudi koji nisu ljubomorni i posesivni, onda nam takve ličnosti nametu, pa postanemo i mi. Tako da će ona njega da smiri, ona može da ga smiri, da ga odvuče od alkohola, od tih izlazaka, ludiranja, sve što nije uspelo, Zorica i nijedna pre. Ona je taj lik koja je dovoljno jaka i sposobna da izbaci kult na ide više iz njegovog života, jer jednog sam pričala i ne znam kako da mu javimo, razumeš, da se na ida zaista udala, znači, mada on to zna,
zna, ali da se venčala. I ovaj, ja sam čula, 90% sam i sigurna da to jeste istina iz proverenih izvora, ovaj, koji su bliski upravo tom Grku. Ja kad sam rekla, vidi, ona kad izađe odavde, ona će stežiti tome da izgladi odnos sa tim Grkom, da mu se približi, ode ona za njim. Suviše on je bogat i jak i mnogo moćan čovek. Da, da, da. Nije mi verovao, mislio je on će sve to, sve će to ljubavlju se nadomesti, jer je koliko, u njenom slučaju ne. Koliko god ona tebe i gotivi zavolela i tako dalje, Grk je Grk. Jer znam iz tih nekih krugova da je mnogo moćan čovek i opasan čovek. Da, da. I ona je uspela to da ispegla i oni su sada negde preko malo okeana i tako dalje. Ove, i ima tu divnu ljubav, to jedno je dete rodila sa njim, dobila i ja mislim da je, ne znam da li je drugo na putu, ali ono što sam čula, pošto on potiče iz te baš teško ortodoksne porodice, tamo negde iz brda Ziloti, tamo u Grčkoj, da je njemu bio preduslov da ona promeni veru, tako da sam čula da je uzela pravoslavlje, da je ortodoks postala, inače drugačije ne bi venčao i ne bi ove, i decu spravio. Bože, stvarno, da. Nisam to čuo, vidiš, da. Da. Ja rekao, jeste baš sigurni? Kaže, ba kaki bre, pa on je baš, on je ortodoks, nema ga, on je zilot, znaš, ono, totalni fanatizam. Da. Tako da, boga mi, kao vidiš ti, neki odoš u islam, neki dođoš ovamo u pravoslavlje. Šta se dešava u ovim karmičkim godinama? Sve zbog ljubavi. Moj sve zele, zbog ljubavi, znači šta veca. Ćemo mi da radimo zbog ljubavi, majko mila? Sjajno. Mi ćemo na neku planetu novu ovu, da otvorimo put, razumeš, da vidimo gde ćemo sve okolišamo. Sad slušaj, Elon Musk sad šalje intimne robote, ovaj, biće, to jeste šalje robote, tako da će biti vjerovatno u nekom trenutku i oni intimni roboti i svašta, tako da niko neće biti usamljen. Ne. Za svakoga će biti po nešto, ko šta voli i to je to. Veco, slušaj, u svakom slučaju, ovaj, hvala ti puno na ovom razgovoru, baš smo se onako lepo isčaskali, imam ja puno još pitanja za tebe i tema, ostavit ćemo onda nešto i za sledeći put, pošto evo već sat vremena pričamo. Da, sat vremena. Samo mi reci, ko leti iz Elite sad u najskorije vreme, po tvojom mišljenju? Tako je nevažno, tu ima tako malo bitnih ovaj, ličnosti, jer se pokušavaju u stvari da naprave nove reality igrače, jer više su smorili stari, i sad treba nove regrutovati. Međutim, mnogo se vreme ubrzalo, narod više nema ni volje čak da upoznaje. Da. Razumeš, prošli su sve i narod više nema, nema živaca da upoznaje nove ličnosti, zato to ide traljavo. Inače, da nije ovoliko i haos i instant vreme napolju, i tekako bi tu bilo dobre ličnosti da se naprave dobri igrači. Ovaj, mene samo živo interesuje ovaj, šta će tu pobediti. Razumeš, jer je to pitanje šta pobeđuje u ovoj sezoni, u ovoj teškoj godini kada se ruši, jer pazi, finale će biti, ako bude po starim dobrim običajima tamo u julu, znači ruši se u godini devetke, znači kada se stavlja pečat na prošlost i počinju potpuno nova etapa, novi život, novi poslovi, novo sve. Tako da nije ni isključeno da ovo bude poslednja sezona. Zadruge Elite, zovi ga kako god hoćeš. Nije isključeno i da ljubavnica pobedi. Sofija? Pa pazi, uopšte, vidi, ja pre, pošto se vraćamo i već je početi ova nova era Vodolije i to, vidi, moguće da pobedi ta prirodnost, razumeš, sve se vraća na to, imamo potrebu da budemo mi, razumeš, nemam ispeglanu kosu, nemam puno, imam, samo sam nagaravila oči i narumenila usne i to je sve, razumeš, malo sam se samo tupkala tu da budem rumena, ali nema pudera, nema šminke, nema više mnogo čega. Možda taj nature pristup, ljudi koji prirodno pokažu svoje osjećanje, pa makar i bili negativci, mislim da će to pobediti, definitivno, ali da će ovo biti poslednja sezona, ono u smislu, ovaj, može, ne mora da znači, možda još započnu devetki, da sa devetkom, kao i parovi sa devetkom, bude kraj, ende, ali po meni ja mislim da će sad sa ovom i da će potpuno nešto drugo novo napravi, razumeš, i da će to biti baš dobitna kombinacija, jer kad god je bio kraj godine devetke i ulazili smo u keca, tada su se postavljali neki novi
novi aršini, neki novi stubovi, temelji, sve živo. Seti se Parovi 4, koja je promenila sliku uopšte realitija formata 24/7. Do tada je sve trajalo 3,5 meseca. Da, i sve bilo... E, a to je bila godina devetke na Keca. To je to. Tako je, tad je bila ta čuvena četvorka kada smo probili sve, kad je produžeci, kad je trajalo na kraju 10,5 meseci. Da, da. Čoveče, probili smo sve i pomerene su, znaš, te forme i norme, tako da je to moguće da se desi. Upravo ja to nekako tako vidim. Mislim da je Pink, koji je ipak onako sinonim velikih promene i mnogih nekih sjajnih projekata, da će nešto odraditi na jesen, do godine, ali da se ovim stavljaju tačku i da će imati ovde šansu, možda čak i sad ono što nije bilo do sada ni moguće niti praktikovalo, da će neke ljude uvlačiti tako makar i na 5 dana, 3 dana, 7 dana, da bi to nekako totalno zakružili neke priče i da onda stave tačku i da kažu, mi završili smo s ovim, a s jeseni vidjet ćete šta vas očekuje novo. O svemu tome, šta će biti i kako će biti, bit će svi obavešteni. Možda znam, ali neću da pričam. Tako je, mi ćemo se sigurno još vidjeti. Veco, mnogo ti hvala, divna si i pratit ćemo celo ovu razvoj ove situacije. Hvala tebi, Zeli, veliki pozdrav za sve naše verne gledaoce.